нашу добър потоп. Nele u talasima. Velika policijska plaža. Do nje se šipči boga mi 10 minuta pešice. Kada dođete i autom uz jedan vrlo, vrlo strmi klijesti put, plaža je božanstvena, jako svuda piše zabranjeno plivanje. Zato što se zgleda u talasi ogromni, ali nas to neće sprečiti kao oni nebojšu koji već ulazi. Jedino je malo više vruće jer nema nigde hladovine na plaži. Ovo se zove sandbanks. Šta je bilo? Što pobežete? Može da me vuče na tamo. Ej bre. Opasno da me vuče. Dobro, mogu se si izbanjaš pa onda neko je vuče. Imaju pesak. Kako je dobro. Ej, čoveče, mislila sam da nije neka plaža. West Point se zove. Da? West Point. Ne, ist. Istočna tačka se zove. C'est la Grande France. Ili što bi rekli velika pula. Kakve formacije prekrasne. Jedan vozač malo jači. Čekaj, ne uvati u nepro, vali je. Evo ga za sve. Cijelim putem ivicu da se skrljaš. Ova je još i blaga. Anche soleil. Da kažem da ne zaboravim posle šta sam snimila. Ono je najviši vrh planine. Ono je jedna mama koja nam došla u goste sa 3 komada. Gde su 3 komada, majko moja? Ovo je neverovatno. Znate li gde su 3 komada? Došli meni iza leđa. Ne biš ovde? Mogla sam da legnem na njih. A ti čutiš. Da ne biš ovo. Čutiš, čutiš. Čutiš, ne biš ovo. Jadna mama, gladna. Jadna mama gladna, baš imamo šta da joj damo. Samo smo imali gdje risiti. Planina.